Mi sami dajemo ideje i savete, oni naše savete i naše mišljenje uzimaju u obzir i oni na osnovu toga prave neke projekte, jer mi uvidimo gde je problem, jer smo mi deca i znamo probleme u našoj školi koje viđemo svakodnevno, kao što je diskriminacija, ne znam, omalovažavanje druge dece koje su različita, ne znam, isključivanje iz društva dece koje imaju posebne potrebe. Imamo jednu devojčicu u školi koja tako ide sama po hodnicima, niko je onako ne ferma, da kažem. Svi je izbjegavaju zato što je drugačija, ali ona u stvari nema toliko posebnih potreba, ona je dobro dete pre svega i nije loš đak.